Petra Petrice. Molim, hej! Kak si, Petra? E, uzbuđena do bola. Ozbiljno? Poštovani gledatelji, dobro vam jutro, dobrodošli u još jednu jutarnju kavicu na vašoj omiljenoj televiziji na... Bog svima, ja sam Petra Vojvodić, imam 28 godina i živim u Svetoj Nedelji, pored Samobora, no često sam u Varaždinu. Inače sam radioaktivna osoba, ali rado bih postala tele i radila za vašu televiziju. Da, vidimo se na Špancir Festu.